Sara došla u moj krevet, jedan pao s kreveta, ostalo ih devet. Marko? Devet ljute gusara, još ne znaju ko sam, jednog sam uspavao, ostalo ih osam. Osam ljuti gusara, ja ih oštro gledam, jedan pao u nesvest, ostalo ih sedam. Sedam ljuti gusara se popelo na brez, jedan pao na glavu, ostalo ih šest. Šest! U svakom pogledu, ja ih se ne bojim, ja dišem duboko i gusare brojim. Loše im se piše, pokazuje stanje, mene sve više, a njih je sve manje. Krenulo u svet, jedan se izgubi.